predavanje sam nazvao Veliko spremanje ili sećanje na budućnost, a razlozi za to su vrlo jednostavni. Naime, ušli smo sada u nekako predpraznično raspoloženje, idu božićni praznici, nova godina, i to je povod da se družimo, jer nove godine su nešto što u krajnjoj liniji može čovjek da pogleda logično, pragmatično, da kaže igrale se pape pa napravile tamo razne nove godine, razne kalendare i slično, ali može da bude i ono što je za većinu, a to je povod da rade ono što inače ne bi radili ili da rekapituliraju godinu vreme za sobom, da se po enti put zariču kako će do godine promeniti svašta u životu, kako će biti drugačije i tako dalje. I u svakom slučaju, to je prilika da i mi napravimo neke refleksije i da popričamo sami sa sobom o tome kako želimo da nam izgleda budućnost, jer u krajnjoj liniji život nije generalna proba, život je nešto što je jedinstveno iskustvo i za sat i po dva vi ćete odavde izaći bar malo drugačiji nego što ste ušli, a sigurno svi ćemo izaći ta dva sata stariji, pa onda ajde da iskoristimo to na maksimalno pragmatičan način. A ne znam koliko vas nije bilo ni na jednom mom predavanju, me ne zna i tako dalje. Ok, onda da vam se predstavim. Ja sam bliža odrednica Limanac, iako sad ne živim na Limanu, ali pošto je Liman nekako pupak sveta, onda sam ja to opredelio se da je to to. Gro svog života sam proveo u Novom Sadu. U Novom Sadu sam neuspešno završio gimnaziju Jovana Zmaj, pošto sam bio suviše dobar đak, onda su me kao Edisona izbacili iz trećeg razreda, proglasili za najbolji đaka u državi da me ne bi gledali, onda me poslali u beli svet. Onda sam se ja vratio iz belog sveta, ali to je bilo vreme u kojem je bilo i sramota i glupost otići i ne vratiti se. Vratio sam se ovde, završio medicinu, kasnije doktorirao po svetu, radio na brojnim univerzitetima, specijalizirao sudsku medicinu, međutim, umeđu vremenu doživeo da u jeku onog građanskog rata imam na obduksivnom stolu u jednom danu sedam svojih džudista koji sam podizao od malih nogu i tako dalje. I tu sam presekao, ostavio medicinu, ostavio svoje predsednikovanje u društvu lekara i sve poslove koje sam radio. I počeo sam da se bavim onim što mi je bio hobi čitavog života, obzirom sam bio trener u četiri sporta, a to je primena psihologija, zato što sam shvatio da je to neki put i način da svoj san ostvarim, a san mi je bio da pomažem ljudima. I onda sam shvatio da ako pomažem onima koji su spremni da pomognu sebi, shvatio sam da ako pomognem onima koji su dobro i žele da budu još bolje, ili ako su i loše, ne vide da je to tobogan, pa nije ona varijanta kao kako si, nije loše. Tako vam većina ljudi odgovara, a ja kažem, ček polako, ti si već seo na tobogan i krenuo loše, pa si razočaran, šta li, što još nisi stigao loše. U svakom slučaju, gospođe, imate tamo stolice, imate momke koji će vam rado doneti stolice, tako da komodajte se, izvolite. I tako sam vam ja onda krenuo svetom i u 57 zemalja sveta, radeći sa mnogim firmama, sa mnogim pojedincima, sa puno mrežnih marketinga i tako dalje, se obreo opet u Novom Sadu, gde živim sa, evo, moje porodice ovde, ovo troje male dece, njihova majka, evo, večeras smo počastvovani, tu je i gospođa koja jeste lekar, ali se usprotivila onome što su svi tvrdili da je nemoguće i zahvaljujući i njenoj asistenciji se rodilo ovo troje dece, tako da ja sad imam briljantan niz od 4,5 do 38,5 godina. I tih sedmoro dece su moja inspiracija. Prošli put ste imali prilike i moju veliku ćerku i najstarijeg unuka da upoznate, tako da ovo polako, ali sigurno postaje familijarno, zato što ispred zagrade svi mi imamo isto, da se razumemo. Sem oni koji večeras nisu imali pametnija posla pa zalutali ovde, a ne verujem da takvih ima. Svi smo mi ovde zato što osjećamo potrebu da radimo, napredujemo, da se menjamo, da nešto saznajemo, da nešto iz drugog ugla posmatramo i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, ja sam van medicinskih štiva i tako dalje napisao do sad 11 knjiga iz oblasti kojima se bavim, objavljenih na srpskom jeziku i na nekim drugim jezicima, a volim da počnem svoje predavanje konstatacijom da
kada je učenik spreman, pojavi se učitelj, tako da pod pretpostavkom ste vi danas došli ovde da bi nešto naučili i to da bi napravili preskok iz one ravne znanja u ravan umeća, koje nažalost većina ljudi ne ume da napravi, nikad ne napravi u životu, pa gomila znanje koje ih onda opterećuje i pod kojim pucaju, a s druge strane ih stiže ona kletva da Bog da imao pa ne imao, zato što ne znaju da stave to znanje u funkciju i da naprave njega funkcionalno znanje, a u realnom životu živimo od funkcionalnog znanja, a ne od puke teorije. Helen, u tom smislu ja sam učitelj, moja životna misija je da učiteljujem i ja volim da citiram Erika Hoffera, međutim na svoj način. On je rekao ono što možete pročitati na ekranu, međutim ja kao čovjek sa reke, zato sam spominjao liman na početku, kao čovjek sa reke, ja volim da kažem da je život plivanje uz maticu. I kogod je plivao ikada uz maticu, taj zna da ako prestaneš da mlataraš rukama, nogama, ako prestaneš da plivaš, ne ostaješ na mestu gde si zatečen, matica te nosi kud hoće, potapa te na sukava i tako dalje. I tako je i u životu. Onog trenutka kada čovjek pomisli da će ga životna inercija odneti negde gde želi da stigne, tog trenutka u stvari se zombira, tog trenutka i nesvesno postaje mrtav za realan život. Nažalost, pošto je gro ljudi takvih, a to su mediokriteti, to su ljudi koji su nezadovoljni, koji nešto žulja u životu, a pri tome nisu spremni ništa da preduzmu da promene to stanje, e pošto ih je ogromna većina, onda ta gravitacija, kao i svaka druga gravitacija, čini da mi koji želimo i radimo na tome da budemo drugačiji, se osjećamo na neki način obeleženih, malo sramežljivo, malo ispljuvano, malo ismejano i tako dalje, a opet kad pogledate poput one niske na Đerdanu, onog kanapčića koji drži na okupu one perlice, tako i kontinuitet čovečanstva čine ljudi koji shvataju da je njihova uloga da popune prostor između, smisleno da popune prostor između juče i sutra, a da je u krajnjoj liniji ljudski život upravo taj kontinuum o kome želim danas da pričam. Naime, današnje teme će nas fokusirati na nekolike oblasti. Pričat ću vam malo o navikama i paradigmama, zatim o zonama komfora, kao formama, načinima života, gde te navike trasiraju određeno ponašanje, gde mi postajemo ono što rutinski radimo svaki dan, u uslovima u kojima, prošli put kad sam pričao malo o emocionalnoj inteligenciji, o sinergiji i sinhronicitetu, sam rekao da ljudski mozak je fenomenalna stvar, zato što ima enormne potencijale, a opet s druge strane ima jednu osobinu koja nas, koliko nas čini superiornim, toliko ih hendikepira. Naime, radi se o tome što je ljudski mozak napravljen tako da nas oslobađa prostor za više nervne delatnosti na taj način što će gde god je moguće stvarati naviku, stvarati rutinu. I otuda imate fenomen da ljudski mozak funkcioniše na 5-8% u uslovima u kojim de facto nosimo 1,3 kg mozga u glavi, a koristimo jedva 1/10, umjesto da ono što se oslobađa kroz navike, rutine i paradigme, iskoristimo da intelektualno, emotivno, duhovno rastemo, što naravno čini da smo na određen način, kažem, zombirani, debilisani, pri čemu to i tekako obilato koristi i žuta štampa, i marketing, i sve ono čega smo žrtve, a da toga nismo i svesni. Hrvatski izraz za zonu komfora je nešto što je možda prikladnije. Naime, u hrvatskom jeziku kažu zona sigurnosti. To je način ponašanja, način življenja, način dejstvovanja u kome se osjećamo sigurnim, zato što je to rutina, nešto što smo navikli, nešto što se ponavlja kroz gro života i tako dalje. Sljedeće ćemo se baviti malo ciljevima i odlukama i tu ćete i vi nešto morati da uradite, zato što nema nešto za ništa u životu, prema tome kad ste već došli, onda malo i da pokažete da ste došli s voljom, da se nešto uradite za sebe, ne za mene. Zatim ćemo finiširati sa objašnjenjem o tome koliko je značajan fokus, koliko je katastrofična testera u životu kad kreneš, staneš, kada probaš i tako dalje, kada ne istrajavaš i usput ćemo se pozabaviti samo svešću i podsvesti. Eto, to je nekakav večerašnji uvod, a cilj našeg današnjeg druženja, bar onako kako sam ga ja koncipirao sa organizatorima, je da u novu godinu uđemo stvarno kao najbolja verzija sebe, zato što ono što je osobina ludila, gde ćete ludog čoveka uvek prepoznati između ostalog i po toj osobini, a to je da samo lud čovek čini manje od onoga što može
jeste manje od onoga što može, ponaša se gluplje, budalastije, neadekvatnije u odnosu na ono kako može i tako dalje i tako dalje. E sada kada to postane moda, kad salonska debilija i bavljenjem i nebitnih stvari i nehitnih stvari i tako dalje postane preokupacija, kada hobi većine ljudi postane život u tuđem krevetu, u tuđem novčaniku, zabijanje nosa u tuđe živote i tako dalje, e onda naravno da je teško istrajati, ali to vam je opet priča o plivanju uz maticu, onda treba dodati gas, onda treba još intenzivnije plivati. No, u svakom slučaju, život počinje, završava svakog dana nekakvim našim dnevno-noćnim aktivnostima, u uslovima u kojima je svaki trenutak neki novi početak, a istovremeno i završetak. To je upravo bazirano na činjenici da čovjek psihološki je vrlo monofazan. I ako želi nešto da napravi u životu, na bilo kom planu, potrebno je da shvati tu osobinu. Jedini način da se živi pun život, da se bude sretan, da se bude zadovoljan na kraju dana, da možda se zaključi šta smo u tom danu uradili, ne šta smo radili, nego šta smo uradili, da bi imali, vidjet ćete na kraju, onu kolateralnu dobit koja se zove psihološki uspeh, potrebno je da budemo svakog trenutka 100% u onome što radimo. Znači, ovog trenutka zaboravite na to da li ste isključili ringlu ili niste, da li ste platili parking ili niste, prepustite se sebi, zaronite 100% u sebe, u svoje misli, u polemicanje sa onim što ja govorim i u krajnjoj liniji budite svoji, jer to će biti jedna od retkih privilegija obzirom da su statističari izračunali našli da čovjek u proseku se samo 7 minuta dnevno bavi sobom. Ne računam fiziologiju, nego sobom u kontekstu pitanja ko sam, šta sam, šta hoću, kuda idem, kako sebe vidim za godinu, 3, 5, 10 i tako dalje. Ne šta neću, nego šta hoću. Nažalost, većina ljudi se bavi tim šta neće. Okay. Naravno, nova godina je prilika za nove odluke, vreme kada se zaričemo sebi po hiljaditi put, da ćemo okrenuti list, novi život, novi ja i tako dalje, i tamo negde već do marta to i tekako izbledi, do leta već smo zaboravili šta smo sebi obećavali, ni otprilike to ne pamtimo, a večeras ćemo to malo i promeniti. Kad smo pričali o sreći i uspehu na našem prvom druženju, rekao sam da je za mene uspeh pre svega putovanja, ne destinacija, putovanje od zatečenog stanja ka onome gde želimo da budemo. Sarađivao sam više godina, radio seminare i tako dalje sa Draganom Jaćimovićem, za koga ste možda čuli. Jaćim je čovek koji se smatra jednim od tri najpoznatija, najuvaženija penjača na planeti Zemlji. Bez kiseonika se popeo na sve vrhove sveta, višli od 8000 metara i tako dalje. U uslovima u kojima sam iskoristio tu metaforu, jer sticam okolnosti, ja zbog nekog invaliditeta koji sam stekao u životu, ne mogu više mu se pridružiti u toj priči, ali smo planirali, pravili neke seminare, nešto gore na granici snega na 6000 metara. U uslovima u kojima sam iskoristio to kao metaforu, upravo priče o osvajanju nekog svog Monteveresta u životu, svojih postignuća i tako dalje, gde stići gore, stigneš gore, odslikaš se, mama vidi me, na vrhu sam sveta, linkuješ se, satelitski telefon, slikanje i tako dalje, i onda brzo dole, dok imaš kiseonika u rancu, dok te ne smrzne tamo oluja i tako dalje. Znači, nije poenta sedeti gore. Ali, tih 20 godina pripreme, ta 2 meseca kreneš, vratiš se, adaptiraš se, odneseš opremu do prvog kampa i tako dalje, je u stvari metafora našeg života. I ako shvatimo da je to proces, da je to putovanje, a ne destinacija, onda će nam i mnoge druge stvari biti jednostavnije. Što se tiče preduslova uspeha, uspeh, sreća, ono osjećanje koje nas ispunjava kad smo okupani pre svega beta-endorfinom, oksitocinom, dopaminom, serotoninom, kad se osjećamo sretno, kad se osjećamo snažno, ispunjeno i tako dalje, je po istom principu kod svakog od nas. Sve počinje od nekakvih snova, većina ljudi ostane u tim snovima, zato što ne ume da od tih snova napravi validne ciljeve, da bi ti ciljevi onda mogli da budu supstrat za nekakve odluke,
da te odluke onda budu povod za neke korake, da ti koraci onda fokusirano kroz život koji je maraton, konsekutivnim brzim šprintevima nas nose tamo gde želimo da idemo i na kraju kroz tu akciju i aktivnost s jedne strane snažimo, zato što kad god nešto uradimo imamo povećano samopouzdanje, samopoštovanje i motivaciju, a opet s druge strane ostvarujemo ciljeve, pa nešto što nam je nekad bilo nedostižno, onda postaje novi stepenik sa toga ono što je Njegoš rekao, ko na brdu, ako malo, mislim na malo brdo, stoji više vidi na onaj pod brdom, možemo da idemo dalje. Tu nam pomaže samosvest. Ne bi sad ulazio u to šta je ono što ljude čini ljudima, međutim, za vrstu Homo sapiens je sloboda izbora suštinska razlika od svega do sada poznatog u univerzumu i naravno poznatog u živom svetu. Sloboda izbora bazira na 4 stuba. Svako od nas ima slobodu izbora. Za razliku od automatizmama, reakcija, instinktivnih reakcija kod životinja, kod čoveka imamo slobodu izbora. Kako ćemo reagovati na neki podražaj u sebi ili izvan sebe, a to bazira na 4 stuba. Jedno je samosvest, samo čovek može da spozna sebe. Drugo, to je mašta, radionica. Ne zloupotrebljena mašta kako je većina ljudi zloupotrebljava, već radionica u kojoj projektujemo vizije. Vizije sebe, vizije budućnosti, vizije života, vizije posla, vizije nekakvih inovacija itd. itd. Zatim, slobodna volja. Nešto što čini da mi tom slobodnom voljom plivamo i opredeljujemo se u toj pukotini vremena između podražaja i reakcije. I naravno, četvrta stvar, ono što većina ljudi zaboravlja, a to je da je to jedina stvar koju ćemo poneti sobom u grob, a to je ta unutrašnja intrinzična savest. Onaj ko živi po svom kodu, koji uravnoteži sa svojom savešću, taj ima uslova da bude sretan. I taj ima uslova da bude jasna njegova misija i kad stigne do kraja da može da zaurla ono, ja učinih to na svoj način, I did it my way. Ono što je pretpostavka svakog posla, ono što danas, bilo da si u biznisu, bilo da si u politici, bilo u krajnjoj liniji u planiranju porodičnog ili ličnog života bi trebalo da preduzmeš, to je analiza unutrašnjih i spoljašnjih činilaca koji ti idu na ruku ili ti mogu smetati ili ti smetaju, gde su vrline, gde su slabosti itd. Biće prilike, pričat ćemo o tome, učit ću vas metodologijama kako primeniti to na sopstveni život. Međutim, ono što bi sad želeo da kažem to je da razmišljanje o svemu, sem o sebi, je osobina većine ljudi. Većina ljudi neuporedivo bolje zna da posavetuje drugog nego što ume da povede sebe kroz sopstveni život, pogotovo u kriznim situacijama, u nekakvim novim izazovima itd. Većina ljudi se zabija u nojevski sindrom, znači neće meni, kako je drugima, nije meni ništa lošije ili ima tamo neki kojima je gore i tako dalje i samim tim negira sopstvene slabosti, ne vidi realne opasnosti, samim tim živi virtualni život. Nažalost, virtualni život je nešto što ima možda rezona, ali ima rezona u video igricama. U realnom životu reality show je u svakom od naših života svakog dana prisutan. Jedino što smo skloniji da budemo vajeri u tuđim životima nego u svom. Samosvest je u direktnoj vezi sa podsvesti. Zato što to kako vidimo sebe, kako doživljavamo sebe od rane mladosti, to kako sebe kodiramo, svesno ili nesvesno, jer nas kodiraju inicijalno okolnosti, roditelji, škola, obrazovanje i tako dalje, od toga zavisi sve u našem životu. Zato što u principu mi nismo čak ni šizofrenici, mi smo polifrenici. U nama žive tri čoveka. Živi dete u nama, živi dete ono koje je kodirano dok nije prohodalo, do tamo 8., 9., 10. meseca svog života. Živi dete koje se oformi, zakuca i bez aktivnog menjanja je nepromenljivo, ja, zaključno sa svojom četvrtom godinom. Živi u nama mladunče,
koje ako nije motorički izraslo i kompletiralo se do svoje 11. godine, imaće doveka dve leve noge ili će morati 20 sati dnevno da trenira da bi to korigovalo i tako dalje. Zatim, u nama živi kod našeg vaspitanja, kućnog, školskog, obrazovnog i tako dalje. Ja ga zovem Pandurko, to ovi moji ćaci znaju. Pandurko koji je i tekako sklon da bude vrlo rigurozan i da nam ne da da se menjamo, samim tim se teško prilagođavamo na promenljive okolnosti i ispoljavamo svoju emocionalnu neinteligenciju, a to svi mi stariji prolazimo u sukobu sa novim vremenom, sa novim moralnim kodom, postojećim ili nepostojećim i tako dalje. I onda onaj deo nas koji je taj realistični deo prisutan u sada, koji bi i tekako hteo da bude i pragmatičan i logičan i emotivan, koji bi hteo da posloži stvari u životu, ali mora, kao što reče jedna moja učenica, prvo mora onom serku, onom detetu u sebi da da lizalicu ili sladoled i da ga skloni s puta u neki budžak. Treba da objasni onom pandurku u sebi da to što je drugačije nego što je bilo u vreme kad je bio dete, kad je vaspitavan, kada je živeo u jednom kontekstu, da je to danas okej i tako dalje. I većina ljudi digne ruke od toga, kaže, nema veze, proglasi takav sam, ne mogu da se menjam, takav sam rođen i tako dalje. Onog trenutka kad kažemo da nešto ne možemo, mi tog trenutka prestajemo da možemo. Onog trenutka kad počnemo da se bavimo argumentacijom i nalaženjem stvari zbog koji nešto ne može da funkcioniše, tog trenutka mi smo postali luzeri, a da toga nismo ni svesni. Ta podsvest je i tekako bitna i ne slučajno bavit ću se time u budućim predavanjima vrlo sistematično, jer ko razume sebe, taj i tekako može da razume i druge. Empatija, to razumevanje drugih je osnova i etike i svega onoga što nam fali. A opet s druge strane, ko razume sebe, taj može da valja sebi, ko valja sebi, taj može da valja drugima, jer ima šta da iznese na pijacu, ima šta da ponudi drugima i tako dalje. Elem, rekoh, pričat ću o navikama i paradigmama. Navike, to su neka naša druga priroda. Još je Aristotel rekao da sve može postati navika, pa teorijski, jel da, ako bi živeli dovoljno dugo, može i savršenstvo da postane navika. Ali u svakom slučaju, ajde na trenutak da zamislimo da smo nekakva metafora u svom obličju, metafora dijamanta, i da ako stvarno brusimo taj dijamant, možemo od sebe napraviti brilijant, ali pod uslovom da nam je jasno čemu služi onih 56 malih faceta, gde upijamo iskustva, znanja, komperiramo ih i tako dalje, a da bi na kraju kao cilj, kao posledicu imali da na onaj 57. najveći facet zračimo svojom svetlošću. Ne da budemo govorne novine, usmene novine, kako se to zvalo u moje vreme, već da budemo mi autentične ličnosti, jer u krajnjoj liniji za to imamo podsetnik na glavi. Dva oka, dva uha, jedna usta. Nažalost, većina ljudi živi u senci tih usta, dela prodao od jutra do sutra, gde kad pogledate kolika je devalvacija onoga što komuniciramo, to je bolno. U svakom slučaju, ja to zovem Einsteinovo ludilo, zato što većina ljudi se ponaša upravo onako kako je to Einstein definisao kad je rekao da ćete ludog čovjeka prepoznati po tome što pokušava na isti način, istim putem, načinom i metodom, da ostvari drugačiji cilj. Lud čovjek. Ili Graham Bell, kako je rekao, problem većine ljudi je kada se jedna vrata zatvore, onda sada ću ja slobodno to da prevedem, pa da kažem, bleju ta vrata ko tele u šarena vrata i ne vidi 10 novih vrata koje se otvorilo. Onaj ko je otvoren za novo, onaj ko shvata da u životu ispred zagrade svega što se dešava stoji 6-7 principa koje ako uspešno vrtiš kroz svih 7 aspekata života ćeš biti i tekako uspešan, sretan, zadovoljan i osjećati se svoj na svome jer ćeš imati sidrište u sebi. To je onaj ko ne pati od ovog ludila. E te zone komfora su upravo posledica naših navika. Šta nas koči? Pa mi sami sebe kočimo. Znate, ako ja sad kažem ja ću nešto da uradim i vi kažete
Nikola, ne možeš ti to da uradiš, ja ću vam biti vrlo zahvalan zato što ćete ubaciti, ubaciti neki moj životni menjač, ubaciti u šestu brzinu, ću ja onda i zainat, jer sam Balkanac, pa ću biti evi ga na zainat će ga napravim, ja? Ću imati još dodatnu motivaciju. Međutim, obrnuto. Ja? Ako vi nešto kažete i kažete, Nikola, ovo je kod za tebe naslikano, to je idealno, ti to možeš i tako dalje. Ako ja sebi uvrtim da ja to ne mogu, ako ja sebi vežem onu dugačku košulju s dugim rukavima, što se vezuju na leđima i zovu ludačka, ja? Džabe, džabe sva opasuljivanja. Ja? Zato ta priča motivacije, ta priča unutrašnje vatre iskre, ona mora uvek biti generisana iz nas samih. Ako ti ne znaš šta je svrha tvojeg života, ako ti sebe ne voliš, ako se ti sebi ne raduješ, ako ti u sebi ne vidiš uporište, a 24 sata provodiš sa sobom, pa što bi neko ko te vidi s mene na uštap i tako dalje. Ja? Te zone komfora su nešto što je osobina svih ljudi. Jedino što. Proaktivni ljudi zone komfora kreiraju sami. Po svojoj meri. Po vremenu i kontekstu svog života. Za razliku od ogromne većine koje dopušta da im život i okolnosti kreiraju zone komfora. Drugim rečima, ono što pametni ljudi kažu, kažu budala, budala čeka se promene okolnosti. Pametan čovjek traži adekvatne okolnosti ili stvara adekvatne okolnosti. Nažalost, najčešće nas na tom putu ograničava neznanje. Neznanje. Zašto? Pa zato što umjesto da i ono što znamo, kažemo ne znam, i da otvorimo širom vrata eventualnoj novoj spoznaji ili saznanju da to što znamo, u stvari znamo, većina ljudi se ponaša upravo suprotno. U tom ego tripu i nekakvoj borbi, u krštanju sueta, se ponašamo kao, ma znam ja to. Šta znaš? Čuo si negde. U krajnjoj liniji, posle 3 meseca od nečega što smo čuli, videli, doživeli, ostaje samo bleda senka koja samo u 2%, u 2% odgovara činjeničnom stanju. Evo da se malo poigramo. Imate ovde pred sobom, imate 16 smajlića i evo moj izazov vama. Tih 16 smajlića sa 6 pravih linija, što kažu deca koje se jedno na drugo nastavljaju, bez dizanja olovke sa papira, da povežete. To je nešto što dete od 3 godine uradi za pola minuta. Izvolite, evo možeš nas malo ti zabaviti. Izvolite, je li jasan zadatak? 16 smajlića, da, koje treba da povežete sa 6 pravih linija koje se jedno na drugu nastavljaju ili u prevodu bez dizanja ruke, sa, odnosno olovke sa papira. Izvolite. Pa ako me ubedite da je spirala prava linija, jeste, mislim, ali mora biti beskonačno velika spirala, onda postaje prava linija. Evo, izvolite, čekaju vas šareni flomasteri, slobodno, izvolite. Ha? Ima li dobrovoljaca? Jeste shvatili izazov? Dete od 3 godine ovo reši u politikinom zabavniku za 30 sekundi. Ovde, koliko ja vidim, imaju ovi koji imaju više puta po 30 godina. Trebalo bi to da reše za 3 sekunde. 6 povezanih linija, pravih linija. Izvolite. Evo, bit će mi zadovoljstvo da birate boju. Šte crvenu, zelenu. Hm? Da ponovim zadatak. Povezati se 6 pravih linija koje se jedna na drugu nastavljaju ovih 16 smajlića. Pa 7, da, ali sa 6. Izvolite. Zoveš se Tanja ili Sanja? Tanja. Izvoli.
Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, prc, sedam. Dobro. Sedam, dobro. Šest, evo sad. Sad ulazimo u sindrom regresije, sad ćemo se klatimo iz kukova. Sad će biti nisam razumela pitanje, kako se zoveš? Eh? A nisi pažljivo slušala, dobro. Ajmo dalje. Ima li još? Evo, imamo još jednu boju. Izvolite. Hoćete, gospođo? Što? Pa, pred novogodišnje raspoloženje, malo smeha, izvoli. Zoveš se? Milivoj. Ajde da vidimo. Ajde, mili moj. Jedan, dva, tri, četiri, ali sviđa mi se kako si... Znate onaj vic, nisam očekivao taj odgovor, mi se dopada kako razmišljaš. Super, hvala. Znači, zadatak je bio više nego jednostavan, da? Međutim, mi smo skloni, naviknuti smo da navlačimo ograničenja. Izvolite, gospođo. Boja, može plava? Evo, izvolite. Vi se zovete? Marija. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest i opet prc. No, dobro. Ok. Evo, sad ću vam reći u čemu je zaplet. Hvala lepo. Slažem se. Ok. Naime, prva zabuna je što ne gledamo činjenicama u oči. To su činjenice. Činjenica je bio nekakav moj korisnički zahtev. Jel? Upotrebi klikere, jel da, povuci šest linija i poveži ovi 16 smajlića. To što su oni svetlije i tamnije plavi, to što liči na šahovsko polje, to što je ne znam šta, koliko je to kvadrata, pa je to 4 faktorijel, pa kakve to veze ima? Zadatak je vrlo jednostavan. Evo rešenje. Pardon? Rešenje je sledeće. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja? Ne možeš ostati u Einsteinovom ludilu i očekivati drugačiji rezultat. Izađi iz gabarita. Zaboravi da je nemoguće samo zato što je baba Kurana iz komšiluka rekla da je nemoguće. Ja? Zaboravi da ti je nemoguće nešto samo zato što ti je bilo nemoguće u prvom razredu osnovne škole. U prvom razredu osnovne škole neko ti pokaže test iz fizike, ja, kontrol iz fizike za 7. razred i ti kaže neću više da idem u školu. Tak? A posle ga uradi školevom rukom u 7. razredu osnovne škole. Ja? Ok. Znači, navike su naša ograničenja. Navikli smo da mislimo o nekim gabaritima, hoćemo nešto da promenimo, moramo da promenimo. Da izađemo iz zona komfora i da ne upadamo u zamke. To što neko proglasi da je nemoguće, ne znači da je nemoguće. To što neko proglasi da se ne može živeti u zemlji Srbiji, ne znači da je nemoguće. To što proglasi da ne može da se zaradi na pošten način, ne znači da je nemoguće. Prosto, naprosto, svako gleda iz svog ugla, gleda iz svog gabarita i tako dalje. Ok. Kako menjamo navike? Prvo, potrebno je da odlučimo da se nešto promeni. Da bi odlučili da se nešto promeni, mora prvo da vas nešto žulja. Ako vas ništa ne žulja u životu, stavite kamen u cipelu, nek vas bar on žulja. Pa ćete imati stalnu percepciju da može da bude bolje. Ja? Ili nosite tesne cipele. Ciljevi. Pričao sam već o ciljevima, bavit ćemo se njima. Notorna činjenica, ako ne znaš kuda ideš, da god si još im pogrešno mesto. Zato imate toliko zagubljenih ljudi. Ne znaju šta hoće, ali hoće odmah. Ja? Svima se to dešavalo, pogotovo nama koji smo vozači. Zagubiš se negde, odeš tamo na ove nove bulevare, telep se promenio i tako dalje. I šta se onda dešava? Ja? Drm levo, drm desno i na kraju ne znaš ni otprilike ni u kom si gradu više, je li tako? Lepo, ako ne znaš gde si, stani, upali sva 4, pa se malo raspita ili se vrati do poslednjeg poznatog mesta i onda štrikaj odatle. Sljedeća stvar je, kad sam pričao o ciljevima, a bavit ćemo se time detaljno, boga mi, dogodine, zato što
i posle svih mojih priča i dan danas ljudi prave listu ciljeva kao da idu na pijacu ili idu na kvantaš ili idu, ne znam, u samoposlugu. Ja? To nisu ciljevi. To šta treba danas da uradim, to nisu ciljevi. Imaju svrhu i smisao, jedino ako su kamičci, mozaika, koji sam prvo smislio kako će izgledati kad stignem do kraja života, kako želim da izgleda kompletan moj život, kako izgleda ono što su moji dugoročni ciljevi, srednjoročni ciljevi, pa tek onda šta treba danas da uradim da bi to imalo smisla. U protivnom, život većine ljudi Brownovo kretanje, trk levo, trk desno. A život je maraton koji se trči sa puno kratkih šprinteva. Zašto? Pa što u maratonu je cilj samovizija na 41. kilometru, ne vidiš ga sa starta, šprinter vidi cilj na 100. metru, ja? Ali ako će to biti danas trčim na onu stranu, sutra trčim na onu stranu, sutra trčim na onu stranu, onda kaže, a zašto smo u hroničnom stresu? Pa zato što smo sebe stresli i otresli u životu. Ok. Ja, prihvatate vi odgovornost za svoju sudbinu, za svoj život? Je li vama jasno da ovaj higijeničar balkanski, što služi za razne čačkanja, srckanja i ostalo, ima i neku drugu funkciju, sem da uperimo na nekoga ko nam je kriv, kako kažemo, iako je krivica pravni pojam, kriv za to što nama nešto ne ide u životu, to što mi nešto nismo zadovoljni, sretni i tako dalje. Ja predlažem da vi kad akušeri, ginekolozi, kako se rodi dete, odmah upotkratite ovu tivu, ja? Da kako god hoće na nekog da usmeri, da se okrene na njega. Ja sam odgovoran, ja sam odgovoran. Zeznu me pera. I šta sam ja time rekao? Ja sam sebe kodirao da je pera veći faktor u mom životu nego što sam ja. Alo, ma ne može me niko da zezne ko ja što mogu sebe. To kako ja sebe preveslam. To kakav autogol ja sebi mogu da dam. Ma kakav Messi, kakvi Ronaldo, to su amateri. Ako tako postavimo stvari, onda to što držiš za uši ili za uzde sopstveni život ti daje enormnu snagu da odlučiš što god. Jer trenutkom odluke mi kreiramo svoju budućnost. Šetali se naokolo, teglili noge po keju, tamo se pipkali po žbunju i tako dalje, jel da? I koliko god je trajalo, ali ipak jednog trenutka je bila odluka. Da li je bila odluka iz srca, iz glave, ili je bila iz četvrtog lunarnog trudnoće, sve jedno. Ali se desila u trenutku. Sve odluke se donose trenutno. I svako ima moć odlučivanja. Svako od nas. To što mi tu moć prepuštamo drugima, pa anuliramo onu slobodu izbora kao vrhunac vrste Homo sapiens, to je opet naša slabost. Odlučiti, decizio, decision, kao što i sama semantika kaže, podrazumeva odseći nešto od nečega. Nešto od nečega. Šta od čega? Ja? Krenuo sam na klisu, onda idem na klisu, ne idem na liman. Onda ne razmišljam, ali bi bilo bolje da sam krenuo prema limanu. A šta bi bilo da sam ja ipak skrenuo prema grbavici? Ja? A većina ljudi se tako ponaša i naravno onda kaže, a zašto ima malo? Pa zašto si od sebe napravio malo? Nažalost, većina ljudi koristi moć odlučivanja samo kao reaktivnu osobinu. Kad nas život stisne, satera u ćošak, kada nam ne da izbora, onda odjedanput otkrivamo šta smo sve u stanju. Ja? Setite se samo, vi stariji, kako smo bili preduzetni kada su krenule sirene i kad su krenuli avaksi i kad je krenulo bombardovanje. Ja? Onda smo odjedanput znali da se organizujemo, odjedanput smo našli i teme sa komšilukom u podrumu i tako dalje i odjedanput smo mogli da podelimo to što smo imali i da napravimo happening i da se smejemo. Ja? Pred činjenicom da nas možda sledećeg trenutka neće biti. Umeli smo i da se kartamo i da igramo jamb i da se družimo i tako dalje. Ja, što reče jedan moj prijatelj cinik pre neki dan, kaže, ja bre, hoće da nas opet bombarduju, da se družimo, nismo se videli godinama. I naravno, proaktivni, to su ljudi koji opredeljuju u odlukama pre svega ono čemu teže. Šta je ono što hoćeš? Nažalost, takvi ljudi su u manjini.
I čim si u manjini, moraš da imaš dobar imunitet da se tome odupreš. To je Schopenhauer lepo rekao. Evolucija istine, znaš. Prvo ti se smeju, ja uvid budale. Ja? Onda kad vide da budala istrajava, onda ti pomažu tako što ti trpaju klipove u točkove. Ja? Pa kad i to istraješ, onda kao, oj, super, od uvek smo mi verovali u tebe, mi smo znali, ti ćeš to, pa ti si rođen za to, i tako dalje, i tako dalje. Znači, se vratim na ciljeve. Počni sa krajem na umu. Šta je posledica? Svađate se u porodici, svađaš se sa mužem, sa ženom, super. Ali zašto to radiš? Koju posledicu želiš? 2000. put da ti ona kaže da je idiot, da si idiot, ja, i kud se udala za tebe i tako dalje, ja, kud to vodi? Ja. Ako je posledica toga što ćete imati bolji seksualni život u mirenju, onda se svađajte 3 puta dnevno. Ali u startu znajte zašto to radite. Nažalost, većina ljudi, evo, testirajte ih. Ja. Bilo šta da kaže, zašto to radiš? Nemam pojma. Ja? Pa zato što si marioneta ili onih glasova u glavi što čuješ ili si pao s Marsa. Okay. Sve odluke se donose trenutno, a pripreme često traju nedogled. I zato većina ljudi se ponaša kao da je život generalna proba. Zapamtite dobro. U životu samo teorijski možeš to god poželiš. Realno, praktično, pragmatično, možeš samo ponešto. Ne možeš sve. Što pre se odlučiš i kažeš to je moj život, na to se fokusiraš, to ćeš pre nešto napraviti od tog života. U protivnom, ćeš kad omatoriš ići od stola do stola i žicati se za vinjak pod uslovom da nađeš budalu koja će ti platiti vinjak, da mu pričaš šta si ti sve mogao biti u životu. E, da su me tata i mama pustili da igram fudbal, ja bi sad imao tamo pored Chicken Tike ispod stadiona, imao bi kafić, pa bi ja ne znam šta, pa ne bi ja sad tu ubio s vama vreme, nego bi ja ne znam šta, sa pokojnim Batom Pežovom igrao remi. Pa ne biva tako. Ja. Zato vam ja predlažem da sebi poklonite najbolju verziju sebe u 2018. godini. To je sada zadatak koji ćete da radite uz divnu muziku našeg večerašnjeg gosta, a zadatak je vrlo jednostavan. Naime, molim te ovako, ko je tu zboka, s jednog i drugog, da podeli koverte, papire i olovke, pošto pretpostavljam da ne idete na moja predavanja s olovkama, pošto sve znate. Evo, ti si mlađi, kreni, deli naoko. Samo dodaš, uzmeš sebi po primjerak jedan i onda daš dalje. Zadatak vrlo jednostavan. Tako. Zadatak je vrlo jednostavan. Ja? Na koverti ćete napisati svoju ime, prezime, kućnu adresu i poštanski broj. Ja? A unutra na papiru ćete da napišete, i to bez razmišljanja, kad svi dobijete koverte i papire, ja ću da uključim, da stavim ovaj pešani sat koji je 3 minuta bar jaja. Ja? Da za ta 3 minuta napišete 10 odluka, 10 stvari koje ćete uraditi u 2018. godini. I onda vi to lepo zalepite i meni date. I taman kad vi to tamo negde posle Svetog Save zaboravite, a ono, kako smo rekli, ono 7. prc, a prc stigne vam na kućnu adresu, podsjećanje šta ste sebi obećali. A vi onda to pogledate i stavite tamo gde ste nekad držali ušteđevinu, znači pod košulje, gaće i ostalo, ja? I otvorite za godinu dana. I onda vidite šta znači neurolingvalno programiranje podsvesti. Zato što 8 stvari od onih koje večeras napišete, 10 će se ispuniti. Ali 2 najvažnije se neće ispuniti ako vi ne budete aktivno preduzeli nešto da se to desi. Posle toga, na stadionu da držim seminare, bit će malo mesta za sve one koji ćete vi dovoditi i reći ima tamo neka budala što ne gleda u šolju, al nešto zna. Ok, izvolite, krenite. Znači, adresa na koverti, ne tako. Gospođo, nek svako nešto uradi. Uzmite sebi, dodajte njima i, znate,
Dajte sve zajedno tamo, sledeće mi, ajde. Super. Znači, adresa na koju će vas naći koverat i pišete 10 odluka. Možete da napišete malo i ljubavni uvod. Dragi ja, obećavam si si. I tako već kako ide semantički. Odmetnije, ovo možda ćete pisati. To su unutrašnje strane, ti neće pisati. Probaj direktno odmah tu. Ja? Neće. A imaš pa uzmi. Slušaj, spekulom. Vas dvojica, izbegavate, ne, nisi naočare poneo, jao izgovora, daš ti ja naočare, ovde iz tri fokala ćeš nabosti nešto. Uzmi ovaj papir, olovku, piši, moraju svi da pišu, da radi. Evo, gde ima, ima još koverata papira, dajte čoveku ovde. Nema veze, ti napiši, nek ti neko nađi... Aha, aha, pa, pa vidio si, ne, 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 ne. Kaži, ajde, izvolite. Uzmi. Pa evo, uzmi to još, možda neka propiše. Evo. Koverat, papir. Evo, izvoli. Izvoli. Evo, evo, uzmi, evo ti, evo ti papira. Sad svi imate i evo uključujem čudo od sata. Evo. Pomozi, pomozi sebi. Uzmi, duvaj, sedi na nju, zagreje. A da. Evo, evo. Treba još. Uzmi. Nemoj vraćati to, nemoj. Uzmi, evo sad. Jedno ima tamo kod, kod ovog čoveka, prstom ku plavom. Molim? Zalepi? Nemoj da ja gledam, molim ti. Nemoj gledam. Pa. Pa lepo. Uzmi. Minut je prošao, dajte ga, gas. Evo pa mi vrati onda ovo olovku. Mora se ugreje. Kad završite, zalepite, pa ćemo posle, kad budete izlazili, ostaviti ili da ne ustajete.
Znači, 10 odluka. Od malih do velikih. Od ostavljanja pušenja i čačkanja nosa i grickanja zanoktica do otputovati, preseliti se, kupiti, naučiti, što god. Imamo još minut. Ubrzajte. Namerno. Zlatna misao, to je ono pre što prođe filter svesti. Šta ti padne? Šta na umu, to na drumu. Protivno foliranje. Šta će misliti ovaj, a šta ako čuje onaj? Hvala. Evo, treći minut. Kakav tajming je bio sa Jožefom. Dobro. Možete eventualno nastaviti još usput, kad vam ne bude interesantno ono što pričam. No, znači, dogovorili smo se da smo svi mi pojedinačno odgovorni za svoju sudbinu. Jel to prihvatate? Ajde malo da se igramo glasačka mašinerija. Jel prihvatate to da ipak smo mi odgovorni? Prema tome, i molim vas, nemojte termin krivi koristiti, krivo ovaj, ne, odgovornost. Pričamo o odgovornosti. Ja? Što tiče fokusa i istrajnosti, tu treba da, ovako, inicijalno, nekolike stvari samo pojasnim. Prvo, da ono na što se fokusiramo određuje naš život. To šta vidiš. Ne znam, da li neko od vas gleda Galilea? Ja sa zadovoljstvom to gledam sa decom mojom. Pa baš sinoćnoj emisiji je bila ona varijanta na temu percepcije. Ne znam da ste gledali. Košarkaši, crni, beli dresovi, ja? I onda stave trezna, punoumna, punoletna lica, stave da gledaju to i, pazite, igraju košarku. I ovi ne vide da neko maskiran u majmuna skače oko igrača i tako dalje. Pričemu nije majmun, nego gorila. Ja? Zašto to pričam? Zato što mi u principu vidimo ono što hoćemo. Ali to što hoćemo, vidimo zahvaljujući obojenosti našim emocijama. Pošto su negativne emocije daleko jače u nama nego pozitivne emocije, zato što su direktno naslonjene, idu ruku pod ruku sa instinktivnim strahom, sa tim našim životinskim mozgom i tim centrima amigdaleama u našem životinskom mozgu, onda sve ono što je strašno, sve ono što je ružno, sve ono čega se plašimo, što izaziva u nama negativnu emociju, to je daleko upečatljivije u pasivnoj percepciji nego ono drugo. Zato se mi u stvari držimo u disociranom stanju raznim crnim hronikama. Primetili ste, počinju vesti s tim, možeš misliti, desila se saobraćajna nezgoda. Pa normalno da se dešava. Dešava i se 14 do 17.000 godišnje u ovoj zemlji, prema tome. Ali tamo ne znam gde, odleteo autobus, ne znam, provalio u Indiji, a ne znam šta se desilo, poplava ne znam gde, a ovo ne znam gde, a poruka vrlo jasna, čuti, sedi, disi, ni za disi, nisi maniga. Ja? Elem, ono na što se fokusiramo. E sada, ako mi prihvatimo da mi više nismo deca gde nama neko treba da kaže šta da vidimo i kako da se ponašamo, nego da mi koristimo tu slobodu izvora kao zrele, zdrave ličnosti, onda, poznajući to kako funkcionišemo, treba da znamo da prvo je potrebno da ostvarimo sinergiju leve i desne hemisfere. Da odlučimo šta želimo da vidimo. A onda to što želimo da vidimo, da obojimo emocijama koje su pozitivne i na kojima stalno radimo. Šta to znači? To znači da ako ja treba da u ovoj deci vidim zadovoljstvo u svom životu, onda ja moram na sve što je lepo, sve što ja doživljavam i želim da živi u meni kao lepo u odnosu s njima,
da bojim pozitivnom emocijom. Zašto je to divno, fenomenalno? Jao, kako lepo mirišu, jao, kako su pametni, kako lepo peve, kako ono. A ne ono, eno na tri smora i skota zbog koji nisam noća spavao. I zemti i zauške, i zemti i upalu srednjeg uha, a i zemti i usrane pelena, i zemti i to da idem da vijam tamo, ne znam kako je, kapi za oči ili mleko, ili ne znam šta u ponoć i tako dalje i tako dalje. Razumete? Nažalost, većina ljudi se prepusti tom negativnom. Ili, što je najgore, prepusti se statusu quo. Ako ne nadograđuješ, prirodni zakon entropije će energetski to da uništi. Ako se svaki dan ne zaljubiš u osobu s kojom živiš i s kojom želiš da nastaviš da živiš, kad ta ćeš reći, pa kako sam mogao bez tim krokodilom, pogledaj na šta liče. Kako sam mogao tog idiota, pa gde su mi oči bile i tako dalje i tako dalje. Ja? Iskustveno svi smo kroz to prošli. Pa jeste, šta smo naučili od toga, ako ništa od toga ne primenjujemo, da bi bilo drugačije i bolje. Ova kamera ima autofokus, ja se pomerim, ona se fokusira na mene. Čovjek nema autofokus. Ako hoćeš da ostaneš fokusiran na nešto, potrebno je da stalno na to lepiš pozitivne emocije. Zašto se radujem današnjem danu? Zašto uživam u tome što radim? Ja? Beka, ako bi sad mislila kako je bole leđa, jer vidim da je bole leđa i sirota se tu masira i bavi samo pomoći, jel da? Ona će reći, ba kud sam ga i srela. Kud sam i sedela pored njega u školi pre onoliko godina. Ja? Ali ona sad nalazi zašto je to pozitivno, pa klima glavom i kada joj se ne klima glavom, pa se smeška, pa ovo, pa ono, i ona kao, eć, leđa, možeš misliti leđa. Ha? Podsvest tu igra glavnu ulogu, zapamtite, podsvest. Podsvest ne razume naše filozofije. Za nju su to gole zezancije. Ja? Kao, baš sam glupav. I sad ti misliš da će, da na to nasedne tvoja podsvest tako što će da te uverava kako nisi glupav. Ja? Baš sam jadan. Ja? Baš sam kreten. Ja? Ne. Podsvest, pošto si ti jedini gazda svoje podsvesti, ne poznaje drugog gazda, je uvek u pravu. Prema tome, rekao gazda da je glupav. Šlihtaj se gazdi tako što ćeš napraviti što više gluposti da pokažeš da je gazda u pravu. Ja? Što više idiotluka, jer gazda je rekao da je idiot. E pa kad to znamo, onda i te kako je potrebno i to psiholingvistici da biramo, a i u emocijama da biramo koje atribute, koje markice lepimo na određena ponašanja, imajući na umu još jednu stvar. Velika tajna. Ajde sad nek se seti svako od vas nekog lepog leta, lepog letovanja. Ja? Jao kako je to bilo lepo, pa mi odemo kod Cuke i Beke, odemo u ribnjak biciklovima. Ja? Sjajno. Ali, znate kako čovjek pamti? E, to kad smo imali 12-13 godina, ja, onda smo to lepo zapakovali u neku fioku sećanja. I zalepili nalepnicu lepo. Jeste, ali kad Nikola sad priča o tome sa 65 godina, kad raspakuje to i zvuče lepo, ne doživljava to lepo na način na koji je doživljavao 12-13 godišnjak, nego onako kako doživljava čovjek sa 65 godina. E vidite, zato je uvek dobra, stara vremena, zato je uvek u retrovizoru sve ružičasto i zato mi u stvari i kad hoćemo damo gas, mi vučemo ručnu. Umesto da mi bojimo u ružičasto ono što je pred nama, da bi i ovaj trenutak i ovaj dan imao svrhu u našem životu kao stepenik ka boljem, a ne ono kako je, nije loše. Ja? Isključi kameru da mogu da opsujem. Kako je? Kaže, skoro pa je jebika. Ja? Ok. Znači, uživajte u svakom trenutku. U svakom trenutku. Ako ne možete nađete ništa lepo, vi imate problem sa sobom. Raščistite to sa sobom. Jer ništa nema značenje dok mu mi ne damo značenje. Ako ne znaš da mu daš pravo značenje, u smislu pozitivnog, nauči. Odluke su donete, treba istrajati. Super, zapisali ste, vidjet ćete kako će one delovati. Međutim, šta vas koči? Prvo, nejasni ciljevi. Hteo bi nešto. Ja? Odete dole u Atinu. Dobroveče, ja bi nešto slatko. Izvinite, molim vas, nemamo nešto slatko. Imamo to, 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 to. Ja? I onda lepo kažeš, hoću to, hoću štrudlu s jabukama, ali hoću dve kugle vanil sladoleda od gore. Ja?
Neprihvatanje promjena zbog zona komfora. Mi to drugačije. Pa navikni se. Navikni se. Evo, napravi jednu vežbicu, pošto sigurno ćeš ići na veliku nuždu u sljedećih 48 sati, a ti vežbaj da imaš svaki put drugačiji pristup. Ja? Pa ćeš vidjeti da je moguće. Ali teško. Teško što smo navikli. Jel da? Navikli. Hoćete da vas nasmeje malo? Ja? Apropo velike nužde. Svi se bave tipologijama ličnosti, znate, iako postoje 4 tipa i 4 potipa u svakoj kategoriji, 16 tipova i potipova ličnosti, ali, ja, ja volim da se zezam, onda kažem, pa možete vi uvijek da razvrstate ljude na različite načine. Evo, na primjer, ponašanje u WC-u. Evo, imate sada, danas je prvi dan otvaranje sezone na Kopaoniku, jel da, prva kategorija, ovi spustaši, znate, ono, glava među kolena i, ja, onda imate ove bordere, znaš, ovo što se popnu na WC šolju i onda balansiraju, znaš, ono balansere, ja? Onda imate ove novinare, ja? Medijatore, što uzme toalet papir ili novinu, povuje prvo dobro WC dasku i tako dalje, jel da, jel, obično je prazno, ono ovdje se izvlači onaj papir što treba da bude higijenska varijanta, jel da? E, i onda moj omiljeni lik, Superman, ovaj što drži vrata da neko ne naiđe, ja? O, okej, okay. Malo smo se nasmijali, u svakom slučaju vaš život će se poboljšati, promijeniti, tek onda kad se vi promijenite. U protivnom, Ajnštajnovo ludilo. Isto, istije, daje, istije. Ja? To što je drugo pakovanje još uvijek ne znači da ispred zagrade nije isto. To ste vi rekli. No, dobro. Sljedeća stvar je strah. Animalni strah u nama. Strah. Ljudi se plaše. Plaše se kad god ne kormani, ne vodi ih kroz život svesno, kora mozga. Već ode na niži nivo, dešava se animalnost u nama, životinsko. Strah, primarna reakcija. Strah. Strah od mraka. Zašto se plaše deca mraka? Pa nešto projektuju sve što njihova mašta možda izgeneriše. Babaroge, čudovišta, ne znam šta, upališ svetlo, toga nema. Strah od promene. Ja? Pa kako ću to raditi, nisam nikad radio. Pa zato treba da radiš što nisi nikad radio. To što si radio čitav život, pa to si negde usput zagedžavio, to već odavno ne funkcioniš. I naravno, lenjost, to je ta gravitacija. Gravitacija većine. Ništa ne preduzimaju i onda se ti osjećaš kao magarac zato što si drugačiji od drugih. Ja? Ali, kako kažu na telepu, kod pozadi sebe smeje, najbolje sebe smeje. Znači, na kraju smeje, najslađe se smeje. Ja? Šta treba znati o postignuću? Treba znati da postoji jedna korelacija između stalnih napora, stalnog rada, truda i postignuća u svemu. Evo imate ovdje u auditoriju, možda ima i više, ali znam sigurno za jednu profesorku engleskog jezika. Ja? I idete na časove i učite, i učite, i učite, i učite, i tuta muta. Ja? I tuta muta, i tuta muta, i tuta muta. Ja? I onda, što bi rekli ovi ginekolozi, i onda vam pukne vodenjak, jel da? I onda prolaprdate i odjedan put kao, vid Boga, ti ja pričam engleski. Ja? Pa što si jeste, što većina stvari koje se dešava sa semenom ispod zemlje. Tako je i to. Ja? Zašto vam to pričam? Zato što jedino kontinuirani napori daju eksponencijalni rezultat. U protivnom, pođeš, kreneš, staneš. A većina ljudi su probači, slušajte, semantički, kaže, probaću da uradim. Znači, on već pravi ribi ako ne uspe, probaću. Nemoj, idi probaj sarmu, idi probaj koljivo, nemoj da bi probaš ovo. Ja? Probaću. I sad, pazi, krenuo je, stao je, propao je. Ja? Koliko sada treba ponovo energije, vremena, novca, motiva, da stigne gde je već bio. Alo, razum. Razum, kad si krenuo, kad si odlučio, nemoj stati do cilja. Idi, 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 idi. Ja? I kad stigneš do cilja i kažeš, jao što je to bila glupost. Da, ali ta glupost činjenicom da si istrajao daje ti dodatnu snagu kroz povećanu motivaciju, povećano samopouzdanje i povećano samopoštovanje i to je najveća nagrada. Znači, psihološki uspjeh, što god od onih 8 stvari, neke bilo, neću više čačkati nos i praviti kuglice, e, uvatiš sebe kako si prestao to da radiš i osjećaš se šampionski. Povećano samopouzdanje, kad sam mogao to, mogu i više. Ja?
kad sam mogao da menjam ruku ovde, mogu da menjam i način na koji komuniciram. Mogu i treće i peto i mogu da preskočim svaku drugu reprizu, ne znam, farme ili šta već ide. A? Ok. Povećano samopoštovanje. Ljubi ga majka. Vidiš, bre, nisam ja zabaciti, vidiš šta sve mogu. Ja? I povećana motivacija. I naravno, uspeh nam daje nekoliko stvari koje su veoma bitne. Mi imamo 24 sata dnevno. Koliko puta ste sami rekli i čuli da drugi kaže nema vremena? Pa imamo svi isto vremena. Ali poenta je imati kvalitetno vreme. Ostvariti ideju da ništa ne radiš zato što moraš, nego zato što hoćeš, zato što u tome uživaš. A da bi to postigao, nije potrebno i nije dovoljno da radiš više, nego da radiš bolje. Ne da živiš duže, nego da živiš pametnije. Pričao sam vam o Japanu. Lala u Japanu, sve je video, hoće ljubazni još nešto da učine zemlju. Pa evo nisam vidio groblje, odvedete me da vidim groblje. Otišao on gleda groblje i kaže, bogati, kaže, Japanci, kaže, ja mislio ste vi pedantni i tačni i to, kaže, kako to? Kaže, rodio se 1933. umro 2004. živeo 7 godina. Gdje to ima? Pa kaže, ima u Japanu. Kaže, kako to? Pa kaže, mi samo ono neto što je čovek živeo, samo ono neto pišemo na spomeniku. Kaže, Lala, kaže, pa ja se još nisam ni rodio. Ja? Okej. Okay. I naravno, složit ćete se sa mnom da najveća nagrada za naš rad nije ono što za to dobijamo, nego ono što postajemo. Taj kvalitet, to brušenje, to što smo u toj matici, mi sve dominantniji, sve jači, nam daje, u stvari, viziju, šansu, priliku da živimo pun život i da na kraju možemo da zapravimo I did it my way.